Mesare, a jel te nekad zanimalo šta ima gore? Pa tavan, držimo gore katalizatore što skinemo sa kola. Ma ne to bre, mislio sam na svemir. Pa ima veliki medved. Šta bre? Pa ima veliki medved, mal medved, mala kulica, velika kulica. A, na sazvežđa misliš? Da. Okej, ali da li ima još nešto gore? Misliš na vanzemaljce? Pa to je li neka naseljiva planeta poput Zemlje? Pa nisam razmišljao o tom, iskreno ti kažem, a i upala mi inspekcija sad neki dan zbog one pileće paštete od konja. E, kad pomenu paštetu, probao sam i kao polir pastu, vrši posao. Može se koristiti u mnoge svrhe osim za jelo, ja sam, na primjer, zapušio ono crevo od kanalizacije s njom. Sad kad pomenu za cementiravanje, nisam išao 10 dana u WC od kad jedem tvoj paštetu. Alo, vas dvojica, ne trabunjajte na posao! Kangulice, nešto si odsutan danas? Profesore, šta mislite, da li ima nešto gore? Pa učionica 602. Ma, mislio sam na nebu. A misliš drugog oblika života, van zemaljaca i to? Pa to, ili neke naseljive planete? Pa, iskreno, ja verujem da da. Pa ja mislim tako i saznaću kad tad. Uz tebe sam malo. Hvala vam. Inače, dobio si jedinicu iz istorije na ovoj lekciji o starom Rimu. Na pitanje ko je bio Cezar, odgovorio se salat. Delovalo je previše lako da bi bio tačan odgovor. Mali, je li rešen fort? A jeste. Šta je bilo, što si smoren? Ja bi da probam opet. Slušaj, ja i Zoki smo bili pijani tad. O čemu pričaš? Jesmo te nakarminisali. Jesmo ti stavili periku. I jesmo te tako poslali da uletiš kod Žikse u kafanu. Ali nisam se nadao da će ti se to svidjeti i da ćeš htjeti opet. Nisam mislio na to i baš ti hvala što si me podsjetio. Izvini, sine. Mislio sam na put u svemir. A ne, nema šanse. Jesi zapalio prošli put insigniju kad si probao da je prepraviš u raketu? Pa, gumica na oljnoj pumpi je zeznula sve, znaš da ti motor ima i taj problem. Ne pravi gluposti, upozorio sam te. Dobro, neću. Ako bi dodali kvadrat nad hipotenuzom, to zna svako dete. Kakve meduzama ovaj priča? Zastava 101 može da izdrži put u svemir. Gde sada nađem stojadina? Deda! A ne znam baš, ljutit će se tvoj otac. A on se za sve ljuti. Ma u pravu si. Tvoj deda legendo. Čeka, Zoki, ali značilo bi nam te pare? Značilo bi vam pare, Zoću. Razumijem ja sve vas, ali sve što sam uštedio od malina Živkica je potrošilo na neku garsonjeru, na konjarniku, zbog prevoza kad ide na trening. Kakav trening? Ma, u Beogradu našao nekog personalnog trenera da malo smrša, pa da ne bi išla busom, kupili smo tamo stan na Konjavniku, a i on čovek iz daleka je, pa prenoće tu zajedno njih dvoje. Što bi čovek plaćao stan kad ima taj naš, Živkica se slaže. Pa za šta tačno vam je potreban novac? Evo, pogledaj, Čikazoki. Ne znam šta je ovo, ali mi se sviđa. Praćka će da katapultira Stojadina, a raketa će doradi svoj deo posla i da ga pokrene u svemir. Wow, svemir, a za koji deo vam trebaju pare? Pa za taj raketni pogon. Pa to mi kaži, možda nema pare, ali imam veze na Bliskom istoku. Prodao sam jednom šejku u Opel Fronteru ispod cene i 20 gajbica malina. Mogu li ja sa vama? Žao mi je, Čikazoki, ali po proračunima samo dva putnika može na put. A, nema veze, rešavam ti to. Sve je spremno. Nisam našao odgovarajuću sajmu da aktiviramo praćku, pa sam skinuo sajlicu sa moje pecaljke za svinje. Pa da počnemo. Povlači. Sayonara. Uspelo je. Da li je realno da je zaspao? Mesare! Kome da uzmeš prase? Strašno. Prvo stajanje svemirska stanica da sipamo gorivo. Tu smo. Mi smo ugradili parking senzore. Dobrodošli. Ladno Karamarković. Haha, Kara. To je moj brat blizanac, ja se zovem Sven, živeo sam u Švedskoj. Švedski akcioni. A, vanzemaljac! Ma, to je moj pomoćnik Gunter.
Uf, dobro, mislim da sam malo upustio. Nego, momci, kako ste uspjeli da prepravite stojadine i da dođete do ovdje? Ma, iskreno, bilo je dosta muke. Jedva nađog sajlicu za pračku za katapultiranje. Bio jedan pokušaj sa insignijom, doduše onom pre restylinga. I šta se desilo? Pa šta da ti kažem, famozna gumica na ujnoj pumpi nije izdržala i motor je crko. A, Opel ko Opel. Ma, verovatno bi istrulila kada bi ušli u svemir sa njom. Pa, moguće. Nego, mene nešto zanima. Reci. Vas dvojica ste dugo ovdje već sami. Da, sami smo. A kako se snalazite za džinđirinđi? Šta? Pa nema ženski ovdje. Pa nema. Pa kako se borite, traže li vam se? Ma, nema veze, nije ni bitno, ne želim da znam. Šta se to čuje, samo vas dvojica ste došli. Pa da! Aha! Zvoću! Sakrio sam se u gepeku. Ovaj lik nije vanzemaljac. Ma jok, bre. Ali zato ovaj sigurno jest. Nećemo ništa, ne brinite. Znao sam da postoje. Ovo ima sigurno jaču glavu od mene. Mnogo je tuge na zemlji, a ja vam mogu pomoći. Imam tu moć da vam ispunim jednu želju, ali morate mudro izabrati, možda ćete spasiti vašu planetu od patnje. Ja znam šta bi spasilo svijetu, tuge. Pa poželimo mir u svijetu. Da, mir u svijetu. Ja znam šta bi donijelo mir u svijetu. Zoki, većinom se tebi obraćao, pa eto, prenesi mu šta želim. Zoki, spasit ćeš svijet. Reci mu, Zoki. Želim, da. Želim da čujem Ipčeta još jednom uživo. Učinjeno. Ne, Zoki. Ipče. Šta se to čuje? Kao da dolazi iz svemira.